Gospodo, kao što vidite, Srpska radikalna stranka pismeno je podnela zahtev na osnovu člana 209 i 210 Poslovnika o radu Narodne skupštine da se zakaže posebna sednica Narodne skupštine povodom aktuelne teme ugrožavanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta, otvorene pretnje separatista da će otimati delove naše teritorije i stvarati veliku Albaniju. Mi zahtevamo da toj sednici prisustvuje predsednik vlade Aleksandar Vučić i da odgovara na poslanička pitanja po ovoj temi. Mislimo da je urgentno da Narodna skupština raspravlja o ovoj temi, već godinu dana traje mandat aktuelnom sazivu, nijednom ova tema nije bila na dnevnom redu, a očigledno je da se stvari sve više zaoštravaju na Balkanu i da Albanci uz pomoć zapadnih sila nasrću i na Srbiju i na Makedoniju, a pitanje je kako će se to dalje odvijati i koja će se nova žarišta otvarati. Očigledno je da zapadne sile ne miruju, ne odustaju od svojih planova da rasture srpsku državu. Imamo i otvorene pretnje da će se pokrenuti pitanje Vojvodine i Raške oblasti, odnosno Sandžaka, kako ga neki zovu. To su sve razlozi koji nas opredeljuju da povedemo ovu raspravu, da postavljamo ona najosjetljivija pitanja predsedniku vlade, na koja do sad nikad nismo čuli odgovor, i naravno da ponovo zaoštrimo pitanje našeg eventualnog članstva u Evropskoj uniji, koje je odavno obesmišljeno. Ne verujemo da će ikada do njega doći, ali pogubno je stalno insistiranje srpskih vlasti da se ide u tom pravcu. Ide se u pravcu koji predstavlja izlazak u susret naših neprijatelja u njihovoj antisrpskoj politici. Izvolite ako imate neko pitanje. Izvolite. Veoma sam nezadovoljan, do sad sam postavio veliki broj pitanja, ali dobio svega 3-4 odgovore. Jednom sam dobio odgovor Ustavnog suda, jednom od Ministarstva unutrašnjih poslova, a evo trenutno se ne mogu setiti od koga još. A ja svaku priliku koristim da postavim veoma važna pitanja. Očigledno je da se vlada, ministri i ostali državni organi oglušuju o svoje obaveze da odgovore na poslanička pitanja u razumnom roku. Izvolite. Mi ćemo to pitanje dobro proučiti, izjasniti se u skladu sa srpskim državnim i nacionalnim interesima. U svakom slučaju ne smemo dozvoliti da ponovo na funkciju tužioca za ratne zločine dođe jedan notorni izdajnik kakav je bio Vladimir Vukčević, koji je falsifikovao dokaze protiv Srba, koji je izlazio u susret srpskim neprijateljima, koji je falsifikovao dokaze koji će služiti u Haškom tribunalu i tako dalje. Čovjek bez ikakvog morala koji je odavno morao da bude u zatvoru kad bi bilo ozbiljne vlasti u Srbiji. Srpski nacionalni interes je da se sazna istina, a ne da se rukovodimo tezama treba mi da istražujemo samo zločince iz svojih redova, pa njima pakovati što se više može, a očekivati da i oni drugi tako postupe u svojoj zemlji. Sud treba tu da bude potpuno samostalan, ali mora da vodi računa prvo o interesima pravde i istine. Kod nas taj sud se nije rukovodio ni pravdom ni istinom i to govori slučaj lažiranog suđenja grupi ljudi koji su
okrivljeni da su izvršili zločin na Ovčari. Ima među njima ljudi koji su odgovorni za taj zločin, ali su u manjini. Mnogo je više optuženih ljudi koji nikakve veze s tim zločinom nisu imali. A zataškavala se činjenica da je glavni organizator tog zločina general Aleksandar Vasiljević, koji je noć pre bio u Vukovaru, u štabu 1. gardijske brigade, u Negoslavcima i zajedno sa Vesnom Bosanac pravio spisak Hrvata iz Vukovarske bolnice koji treba da budu streljani. Ja sam to u Hagu sve dokazao. To je dokazao u ostalom i u svom predmetu Goran Hadžić. Nažalost, prevremeno je umro i nije dočekao presudu. Imate li još neko pitanje? Ako nemate, hvala vam.